Ivane, što se ovo desilo u realitiju pred sam kraj? Haos. Haos. Ko je ovo, Daljančević? Ne deluješ kao da je sam, baš si izašao ovako... Da. Pa, ne, euforičan sam, euforičan sam zbog cijele situacije, ali... Sebe si. Eto, šta da kažem, desilo se, i dalje sam ja negde u šoku, ali šta da radim? To je život, život ide dalje. Šta radim, ne mogu da se ubijem, niti planiram pravo da vam kažem, ali... Da se deluješ smireno nekako, s obzirom na situaciju? Delujem euforično, iskreno ti kažem, zato što kažem ti, evo, finalno je veče, ali verovatno će to sve da se onako slegne i imaću ja, nema šta da lažem. Imam i ovako preko dana, ovih dana sam imao te neke faze čudne, osjećam neku mržnju, osjećam neki gnev, pa onda osjećam neku emociju koju i dalje imam prema svojoj ženi, tako da, ne znam, ko to nije doživeo, pogotovo ne ovako pred kamerama, verovatno ne znam kako ću. A si se nadao nekada da to može tebi da se dogodi? Ne, nikada. Evo, upravo sam pričao sa mojom i Jeleninom najboljom drugaricom, njenom majkom, koji su nam onako kućni prijatelji, u životu dao bi levu ruku, desnu nogu, levo uvo, desno oko, bukvalno bi dao, ni za koga u životu ne bi dao. Mene majka učila, nemoj nikom sine da veruješ u životu, čak ni meni. I to mi je negde rečenica koja me onako vodila kroz život, ali stvarno sam negde... Ja mislim da sam ja sve ovo, evo, kako se za ovih 7-8 dana se negde mnogo toga izdešavalo i mnogo toga smo jedno drugom rekli, onako instinktivno. Tako da verujem da sam ja sve ovo, kao i ona, možda smo idealizovali ovo sve i... Evo, da ne kažem da ja sam nju nešto branim, ali ja sam od nje napravio i pravio idealnu osobu i neku damu, ali očigledno se pokazalo da to nije. Da li bi promenjala ponašanje prema tebi nakon... Pa, Ivana, ne... Da se osjetiš da se nešto desi? Veruj mi, ljudi, ovo je kao da si u trileru, ovo je kao da, ne znam, kao naši glumci kad znaju šta treba da odglume, znaju, ovo je meni šok. Ja verujem da još nisam svestan, ali verujte mi, za ovih 7 dana kad vraćam film, od tog trenutka svaki moment pokušavam da vratim, jer pamtiš te sekvence iz svakog dana u Eliti, nisam ni jednog trenutka pretpostavio, ali kada vratim sam, evo, sada, si normalan, nikad u životu. Kad vratim samo taj trenutak, kada se vratila te noći iz zatvora, emisija je bila u toku, ja sam se svađao sa Žanom u tom trenutku i sa malim Urošem koji mi je polivo krevet, ja njima, Jelena koja, ja u tom trenutku idem ka zatvoru, a ona je u tom trenutku sa njim i ja govorim, ej, znaš, ja imam frku unutra sa Urošem i sa Žanom, polivamo se krevetima i to, i ona meni odgovara, kao, ma dobro, kao, pusti se, znaš, kao, sve u redu, znaš, ja kao, to, kao, super, žena mi je dobro, znaš, žena mi je dobro unutra, dok je on drpa, i nakon toga, kada izlaze iz zatvora, Jelena ulazi... Ja bih zamolila medije malo da se osvrnu i na mene. Upravo je pirat, dotični gospodin, priznao Samiru, evo, gospodin odlazi, da je njegova dotična lepša polovina, možete Samira da zovete da izađe iz realitija, rekla kako ga je zamolila jer izlaze bez honorara, pirata, pirat je to rekao Samiru, da sve ovo rade zarad priče, zarad potpisivanja ugovora u sledećoj sezoni. Tako da ukoliko pozovete Samira, Samir će vam potvrditi ovo da je pirat upravo baš to rekao.